Po tradiciji školske godine u osnovnoj školi Vuk Karadžić zaokružena je prijemom na kome su podeljena priznanja najuspešnijim učenicima škole. Zbog epidemije koronavirusa ova školska godina je bila specifična. Deca svoja stečena znanja nisu mogla da pokažu na takmičenjima. Bez obzira na to, direktor škole Tugomir Cvetković od ove generacije u budućnosti mnogo očekuje. Mnogo smo više mogli da pokažemo zajedno i iz tih razloga sam ja izrazio neku žal za ovim što je eto ova korona nama priredila, no ne treba nikako klonuti, mi smo ponosni na sve ovo što smo pokazali i u ovoj situaciji, to je dokaz da smo bili jak kolektiv i učenici i nastavnici i da smo i u takvoj situaciji vanrednoj znali da se snađemo i zabeležimo i ove rezultate. Ja sam nekako jako emotivan uvek kad nam odlazi osmi razred, a i na ovim manifestacijama ja im od srca želim svu sreću ovog sveta, da jednostavno upišu ono što žele, da se ostvare kao ljudi. U žestokoj konkurenciji najbolji među najboljima bio Ognjen Stefanović. On je proglašen za učenika generacije. Ova nagrada pa znači mi zato što to je kao nakupljenje svih tvojih uspeha od početka ovog školovanja u ovoj školi. Tako da znači mi i srećan sam što škola izlazi u susret svim najboljim učenicima i nagrađa ih. Po čemu ćeš pamtiti ovih 8 godina? Pa po osmom razredu najviše zbog epidemije, a i zbog odličnog društva nastavnika i celog kolektiva škole. Kakvi su bili nastavnici? Odlični, toliko su dobri da mislim da će svi da upišu svoje željene škole u budućnosti i možda čak i fakultete. U Stefanovića izdvojili su se i Ognjen Antić i Mila Rančić. Pamtiću ovo po družinu i po prijateljima, ali takođe i po svim takmičenjima i sjajnim nastavnicima s kojima sam bila i po mnogo tome. Koji su tvoji omiljeni predmeti i šta dalje, šta upisuješ? Pa uvek su mi bile omiljeni predmeti matematika i francuski, a posle ću da upišem matematički, odnosno bilingvalno u gimnaziji. Pa veoma sam zadovoljan za školovanjem u ovoj školi. Što se tiče takmičenja, mislim da sam mogao više, pogotovo sad u osmom razredu, mada i ranijih godina. I žao mi je što planirao sam još više takmičenja ovih godina da se takmičim. A što se tiče daljeg školovanja, planiram matematički smer u gimnaziji Pirot. Knjigama i diplomama nagrađeni su i svi najbolji učenici po razredima, svi učesnici takmičenja, najbolji učenici sportisti. Knjige su na poklon dobili i učitelji i nastavnici, koji su bili mentori najuspešnijih učenika.